Fudbaleri Napretka će pripreme za fudbalsko proleće nastaviti u Antaliji. Ono što očekuje Čarapane na pripremama je uigravanje tima i 4 utakmice koje će odigrati sa kvalitetnim protivnicima. Šef stručnog štaba Dušan Đorđević imaće na raspolaganju kompletiran igrački kadar jer je prelazni rok u Napretku i pre vremena završen. Pa uradili smo neke stvari koje su u potpunosti u suprotnosti sa onim što smo radili letos, kada je veliki broj igrača otišao, njih 15, došlo 11, do 6-7 kola smo se okupljali, sada smo uradili nešto što je u suprotnosti, što mislim da je za ovakvim radom bila potreba, da smo sada neke stvari uradili na vreme, ne čekajući, da sam ja kao trener sigurno daleko zadovoljniji, nisam zadovoljan mogu da budem tek kada počne prvenstvo i kada budemo videli rezultat svog rada, ali svakako zadovoljniji, jer je početna tačka naša potpuno drugačija nego što je bila letos. Mi smo formirali tim od prvog dana priprema, napravili onu željenu doselekciju igrača o kojoj sam ja pričao, jer smo letos imali neki možda i svesno organizovani haos u odlascima i dolascima, sada smo tražili neki mir u 3-4 igrača koja odlaze i 3-4 koja dođu. Priželjkivali smo da ta 3-4 igrača koja dođu budu kvalitetna i mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo iz ovog sadašnjeg ugla i sadašnje perspektive da smo u tome uspeli, da smo doveli 3 praktične reprezentativca, 2 mlada reprezentativca naše zemlje i reprezentativca Estonije i uz Uroša Ljubomirca koga možda fudbalska javnost u ovom momentu se možda malo i ne seća, ne pamti, ko malo ozbiljnije prati fudbal, nadam se da sam u toj ulozi, vrlo dobro znam kvalitete Uroša Ljubomirca i nije slučajno došao u Napredak, tako da mogu da kažem da smo sa time sigurno u momentu zadovoljni, da bi potpuno bili zadovoljni u nastavku. Treba će nam je tako rezultat kroz utakmice i potvrda svega ovoga o čemu sad pričamo. Naravno, sve ovo smo radili uz pomoć pre svega predsednika kluba Miloša Nenezića i uprave i saradnje sa Zvezdom. Zvezda nam je dala na korišćenje, tako mogu da kažem, 2 bisera. Sada je na njima da ovde zablistaju i da sigurno imaju ogromnu želju da zablistaju u Napretku, jer je njihova prva želja da se takvim igrama vrate tamo gde im je mesto. Redove Čarapana pojačala su i 3 reprezentativca. Posle iskusnog Uroša Ljubomirca, koji je prethodnih 5 godina zapaženo igrao na Malti, kao pozajmice iz Crvene zvezde došli su članovi mlade reprezentacije Srbije Nikola Knežević i Nikola Stanković. Želeo bih da stvarno pohvalim i saigrače i stručni štab za atmosferu i za to kako su nas primili. Ja mogu da tvrdim i za sebe, a i za drugara pored da smo se stvarno snašli lepo i da su nas igrači prihvatili kako i na terenu, tako i u slačionici i za sad nemamo nikakvu zamerku. Saigrači su fenomenalni i stvarno su nas primili na fantastičan način i uvek su tu da nam pomognu šta kako treba, tako da sam ja prezadovoljan uslovima i saigračima. Kako je rečeno na konferenciji, najjače pojačanje je estonski reprezentativac Mark Oliver Rosnup, koji je u domovini osvojio trofeja sve što se osvojiti moglo. It's not my first time. I was here with the under 17 national team. We had. On nije prvi put u Srbiji, igra je ovde sa reprezentacijom do 17 godina. Što se tiče grada, on je prezadovoljan, ima puno kafića, puno restorana. U klubu su mu svi poželili dobrodošlicu, vrlo je zadovoljan sa svime za sada, tako da očekuje samo uspešnu sezonu. Nastavak šampionata zakazan je za 4. februar, kada će Napredak ugostiti Partizan.